Dobrodošli! Vaša prisutnost nam mnogo znači. Zapratite naš kanal za ukusne recepte, lepa putovanja i korisne savete. Danas kuvamo nešto brzo, jednostavno i bez mesa. Paprikaš od šampinjona. A ako ostanete sa nama do kraja, čeka vas i mali slatki dodatak. Šampinjone očistimo i isečemo. Crni luk sitno iseckamo. Sve stavimo u šerpu. Dodamo malo ulja, vode, so i začine i kuvamo dok ne omekša. U posebnoj činiji razmutimo 2 kašike kukuruznog gustina sa malo vode. U drugoj šerpi, u ključalu posoljenu vodu, ubacujemo makarone i mešamo da se ne zalepe. Kada šampinjoni omekšaju, dodajemo razmučeni gustin i lagano mešamo dok se paprikaš ne zgusne. Skuvano testo procedimo i kratko isperemo da bude rastresito i lepo. Paprikaš je gotov. Serviramo ga uz kiseli kupus. A pošto nam je ostalo malo makarona, dodali smo i nešto slatko. Na testo ide mak i šećer ili malo meda i to je to. Brzo, jeftino, ukusno, prijatno. Hvala vam što ste gledali. Zapratite nas za još super jednostavnih i ukusnih ideja.